Ovo je zgrade što se vide tamo, to je Savska ulica iza Beograda. A ovo ovde je mesto za temelje parketa. Ima četiri zgrade. Preko puta Palate Pravde, evo je ovde. A na ovoj zgradi se stiglo do prizemlja. Ona žuta zgrada, to je pošta u Savskoj. Kako će da izgleda kvartet. Ovo levo je park Beograd. Pa između će ići znači jedna ulica kao bulevar mali. A ovo je kvartet. Konkretno ova zgrada je ovde gde smo videli sad ovu rupu za temelje. Evo je Palata Pravde ovde. A sad se radi ovaj deo ovde. Pažnji pozdrav.